ajde, Adamu. Inspirativno, pa evo, kao što smo se dogovorili, možemo da vodimo i razgovore i verovatno ima brojna pitanja. Gospodine Đurković, ja zaista ne mogu dovoljno da vam se zahvalim da ovakvog čoveka vidimo Negotinu. Pre svega čoveka koji je vrhunski autoritet u svojoj oblasti i koji pleni i dostojanstvom i mirnoćom i staloženošću. I kada sam počinio da radim u prosveti, upravo sam žudeo da vidim takav tip profesora koji bi me nadaknuo na dalje usavršavanje, na dalje rad. Nažalost, na seminarima prosvetnim zaticao sam uglavnom ekipu koja dolazi zbog solidnog keša, 200-300 evra koje uzmu za 2-3 dana i koja nam promoviše ružičaste škole, dalju borbu za anarhiju pod firmom kako ćemo time unaprediti naše školstvo, kako smo mi zastareli tradicionalni nastavnici koji pojma nemamo o modernim tokovima, gde trebaš da se stidiš onih vrhunskih autoriteta, gde ni blizu nije bila priča koju nam promovišu, kako je to bilo samo strogo, zacrtano, kako đaci nisu mogli da se nasmeju i tako dalje, nego ona stara dobra škola gde su đaci bili oduševljeni kada vide profesora koja je ličnost, koji je karakter, koji kad im priđe, kad ih pita, pa njima se srce istupi od ljubavi, ali prema kome su gajili neko poštovanje. To je danas svesno uništeno i mi vidimo danas na PISA testiranju rezultate koje vrlo složno promovišu mediji, kako je naša škola na dnu, kako je dalje zaostala i kako dalje na principima ružičaste škole treba da idemo u tom pravcu. A niko ne kaže drugu stvar, da mi debelo prednjačimo u odnosu na sve škole iz Europske unije po izostancima sa časova. 61% đaka izostaje samo u periodu od dve nedelje, a 25% iz neopravdanih razloga. To nijedan medij ne koristi, naravno pod ovim kontrolisanim medijima gde ne može da se kaže, da se podigne svest građana da je problem u odsustvu autoriteta i u dečijim pravima gde su deca izuzetno upoznate danas. Apsolutno. Prosto jedan komentar na tu temu i šta raditi da tu nešto promenimo. Jer sutra kad mi dođe dan da ja treba da đacima promovišem homoseksualnost, a nemam ništa zaista protiv njih. Žao mi jednostavno ako je neko upao to, ali i neka to radi u svoje četiri zida. Da meni neko tera sutra kao profesora, da mi ocenjuje za platu ili da sutra budem kao vi, osuđen od Brankice Janković i slično, da sam neki diskriminator, zato što ne želim đacima da to promovišem. A već smo bili par puta u situaciji da trebamo da čitamo. Još uvek ne moramo, još uvek možemo da se izvučemo. Hvala vam za sve što ste radili. Prvo, hvala vam za reči koje, neprijatno mi je, mislim, su preterane. Ja u životu radim ono što me otac učio i majka, naravno. Majka više ljubavi, da kažem, otac više obavezan. U tom smislu i uvek ono što radim, a trudim se na svoje dece, kada se pre svega da se ne stidim, da se moja deca mene ne stide. Znači, ako uspem u životu da to uradim i da prenesem to kao što se ja ne stidim svojih roditelja i onoga što su oni u svojim profesijama, dakle, uspeli da urade, mislim da sam nešto uradio. A što se tiče ove vaše osvrta na prosvetu, mislim da je stanje u prosveti od 2000. godine jezivo u smislu toga šta vi sve trpite. Ja imam puno prijatelja, Vladan Dimitrijević je takođe čovjek koji predaje, koji napisao jednu sjajnu knjigu još 2005. godine, zove se Novi školski poredak, gde je sistematizovao čuvene gašine reforme, gde se usećate se išlo na tome da decu oslobode od seksualnih egipnice. Znači, ključno je bilo sestvo kad su na radionicama se deca skidaju golade i tako dalje. Dakle, sve ono što smo mi smatrali za osnovu vaspitavanja, oni su išli da dekonstruišu, kako oni tako kažu. Međutim, otpor unutar škola je dosta velik. Ja imam puno prijatelja, jedna od najboljih prijateljica naših kućnih, posebno moje žene, je profesor i razredna u višim razredima osnovne škole. I preko nje slušamo gomilu stvari, to recimo da svaku birokratiju mora da popuni do kraja, a da joj
nije niko ušao na čas da kontroliše šta se radi, kako se radi, kako stvarno izgleda proces nastave. Sećamo se ranije kako je bilo, gde je to bilo ključno, kad dođu pa vide kako stvarno to izgleda. To nikoga više ne zanima. Zanima svakoga birokratija i zanima ga da sutra nema problema sa Perom, Žikicom, Nikicom, Brankicom i tako dalje. Položaj profesora je degradiran strahovito i to je, kažem, ceo sistem u kome smo ranije svi učestvovali u procesu vaspitavanja dece i imali mogućnost svi smo učeni bili da podržimo profesora da mi vaspita dete zarad mog dobra, a danas je obrnuto. Danas znate šta se prolazite dalje gore od dece koja vas ne poštuju ili od roditelja koji dolaze pa vas maltretiraju. Dakle, sve je to rezultat jednog potpuno naopakog sistema vrednosti koji dolazi od sistem od ovih spolja koji sistematski razaraju prosvetu ne slučajno, do roditelja koji su žrtve realitija i ovoga što i se uči. Međutim, mi tu nemamo mnogo šta drugo. Znači, da pre svega branimo sistem vrednosti i ono što možda vi više možete, malo to vi bolje znate kakva je situacija sa sindikatima, da se ljudi i u školama i na nivou države organizuju i brane da ne moraju to sutra da rade. A u nekoliko slučajeva su uspeli tu, ne samo da, ono što mi je drago, da se ljudi ne organizuju samo za plate manje ili veće, nego da se organizuju kao što su ove vaše kolege nas alarmirale za ceo ovaj program obrazovnih paketa i oni su faktički najzaslužniji, mi smo samo bili mikrofon na neki način. Taj sistem organizacije pokazuje da ovde ima stvari, ima potencijala. Druga stvar, o kvalitetu naše škole. Ona je i dalje mnogo bolja nego u većem delu Evrope, znam šta pričam. Dakle, u Grčkoj dete u trećem, četvrtom razredu još ne zna da piše kako treba, još ne zna baš da pročita sve i tako dalje. U Norveškoj su recimo potpuno degradirali, koliko čujem, državne škole, ali se ide na to da se prave privatne škole koje školuju elitu po brutalnom sistemu latinski, grčki. Za njih nema ovo libero, za decu bogatih, nego za decu siromašnih. To je još jedna stvar gde se nama klasna priča vraća na velika vrata i tako dalje. Danas recimo u Beogradu strahovite se, ja sam šokiran kolike su razlike između škola na Novom Beogradu i Vračaru i recimo Nesrećne Karaburme i tako dalje. To je strašno i to je ono što su dugoročno jako loši procesi. Evo, zaustavit ću se. Dakle, mi smo po istraživanjima OEBS-a najveće su socijalne razlike u Srbiji između najbogatijeg i najsiromašnijeg dela. I strašno je da se toliko u istom gradu, da ne govorimo o različitim gradovima, razlikuju škole, tako da neki delovi grada, Beograda počinu da liče već na geto, a te škole na one crnačke škole iz Bronxa. Moramo da se borimo da se vrati elementarno pravo, mogućnost deteta sa Karabum ili Mirjeva, da ono može, ja kad pitan nju, ona radi tamo, rekao, dobro, pa gde ti idu deca posle u srednju školu ili idu, ne znam, u gimnaziju, pa kakvi, kaže. To uopšte napravi se atmosfera u toj školi da ta deca ne razmišljaju o tome da mogu gimnaziju i fakultet da završe, nego da je za njih prosto definisano neko dualno obrazovanje, sutra neka stvar i to je to. To ne smemo dozvoliti. Moramo da se borimo da svako dete mora da ima pravo, mogućnost da mašta o tome u skladu sa svojim mogućnostima da završi normalnu školu i treba, ja zato i kažem, mi smo nezadovoljni državom, kao što znate, vladika mnogo bolje od mene, mnogi ljudi su u crkvi nezadovoljni iz polja. Ali mi nemamo ni bolju crkvu, ni bolju državu, ni bolju zemlju. Naša obaveza je svako od nas da uradi najviše, da je podigne i sačuva ono što u njoj vredi, nadajući se uz Božju pomoć da jednog dana možda bude i mnogo bolje od toga. O homoseksualnim pitanjima, homoseksualnim pravima i takozvanim LGBT pravima. Dakle, postoji jedan nivo priče u kome ti ljudi, ovo što je kolega rekao, imaju prava u svom domu ili u određenim stvarima, u nekim državama se to različito reguliše i oko nasljeđivanja i oko različitih drugih stvari. Ono što je problem sa tom ideologijom, kad već to pomenjamo kao deo paketa ovde, jeste što u takozvanoj queer ideologiji danas imate insistiranje na tome da se ne radi više, i to je ono, da kažem, gde mi reagujemo. Ne radi se o tome da su prava nekih ljudi ugrožene, jer u najvećem broju tih zemalja ta prava su odavno, dakle, podignuta na mnogo viši nivo.
Veći je problem, kao i sa svakom ideologijom, što recimo u toj kvir tradiciji imate insistiranje na jednoj vrsti totalitarnog pristupa, gde je bukvalno u nekoj drugoj knjizi sam pisao o tome, citirajući te manifeste i programe, gde se kaže sledeće, dakle, nije više pitanje samo prava, nego je, kako se to kaže, ključ da svaki čovek, eksplicitno se kaže, pronađe u sebi tu svoju kvir, kako oni kažu, pravo, ide i onda praktika. I tu je borba oko sistema obrazovanja. Zato je bitno, dakle, hoću da kažem vrlo precizno, niti ko zagovara nasilje više protiv tih ljudi, niti su ti ljudi zaista diskriminisani u smislu da ih neko otpušta sa posla ili na bilo. Uglavnom ljudi to ne zanima danas, odnosi se kao pitanje privatnosti. Ovde je oko čega se mi borimo pitanje sistema obrazovanja. Dakle, moga prava kao hrišćanina da svoju decu vaspitavam da ne idu u tom pravcu. Dakle, da se prema tome odnose, dakle, da ne mora moja čerka da uči u šestom razredu kako se koriste lezbijski kondom. Ja mislim da je to ne treba. O tome se radi. Radi se o tome da ja pokušavam da odbranim pravo sebe, da podižem se svoju porodicu kao tradiciju hrišćansku porodicu. A problem je što u mnogim državama gde je taj nivo prava i obrazovanja podignut, to već ljudi ne mogu da ide. Bio je ogroman problem prošle godine ovde blizu smo Rumunije. Veliki je slučaj bio u Norveškoj, mislim pre dve godine zapravo, porodici Rumuna sa četvoro dece koji su skrešli tamo da žive, koji su redovno išli u crkvu kao pravoslavni ljudi, oduzeta su deca zbog toga što su ih vodili u crkvu. Ali bukvalno, znači, možete na internetu da proverite, znam ljude koji su vodili kampanju, Rumuni su se jako dobro organizovali, čitava država i crkva, 6 meseci je trajalo protestovanje svake nedelje ispred norveških ambasada širom sveta, od Sjedinjenih Američkih Država preko Nemačke do ovoga, da bi na kraju tek čuveni Breitbart, kako se zove ona agencija za oduzimanje dece u Norveškoj, i država popustili i ovim ljudima vratili dece. Dakle, nikakvog diskriminacije nije bilo, nikakvih problema, niti su ovim deca učili da budu fundamentalisti, smetalo im je to što ih oni vode u crkvu i što ih podižu kao hrišćani. I to je ono što je problem. Dakle, apsolutno odvajam ono što su elementarna prava, sada već tamo i finansijska i prava nasljeđivanja, od onoga što nas već ugrožava, a to je i ono čega se bojim da ćemo vrlo brzo biti izloženi takođe ovde, sprečavanje nama mogućnosti da vaspitavamo svoju decu na neki drugi način koji ide u nekom drugom pravcu. Toliko sam samo hteo o tome da... Samo da kažem, da me ne shvatite pogrešno. Nisam ja za to da se mi budemo nasilni prema njima, ali da se spreče u onom delu kada su oni nasilni pa vrbuju decu i to. To nije dozvoljeno. Razumem. Jeste me razumeli? Apsolutno. Znači, ja nisam sve rekao do kraja, znači... Samo nešto da smijem pak. Pomenuo sam malo prije utica i društvenih mreža i mogućnosti poštovanog Zorana Milovevića, koja nam nada se da će imati prilike da ga pozovemo i ugostimo ovdje. To odavno imam namjeru. I za me zjanje, od prilike da ga slušam i udivo. I o toj mogućnosti i mogućim utjecaju društvenih mreža. Samo jedan primjer, upravo od juče. Naša koleginica iz Despotovca, iz biblioteke, ja sam pokoj. Ima dvoje dece, čerka je inače na Vojnoj akademiji, malo ne učinu, ali lepo. Sin je 7. razred i on, pošto žena sa sinom, pomagala da uči tako i ona vidi u učbeniku iz istorije, gde se pominja danak u krvi, devšima, kako se kaže na turskom, da tamo piše da je to bila i šansa za decu i da dakle, ono pitanja na kraju lekcije i onda kaže pišite sve negativne, ali i pozitivne stvari koje se mogu da se da u tom. Žena mi je prijatelj, jasna koleginica, prijatelj na Facebooku, imam 50-ak zajedničkih prijatelja i ona napiše tu objavu i to je bilo kao lavina. Od jedne njene objave, jedne žene u malom Despotovcu bibliotekarci, ona je pokrenula ta njena objava i izazvala tako reagovanje, a to je uzmenik koji se koristi godinama. Slušao je sve žive komisije ministarstva obrazovanja, šta sve ne, dve, ceo lanac od ministra prosvete do
nastavnika koji koristi taj udžbenik i jedna objava jedne žene bibliotekarke u Deskom Topsu je pokrenula takvu lavinu komentara da je na kraju juče prekuće reagovao ministar Šarčević i taj udžbenik će biti povučen ili je već povučen ili tako nešto, sad nju proglašavaju heroinom, bukvalno. Tako da, jeste teško, svašta se dešava, ali nije baš i da nema mogućnosti. Neka svako uradi onoliko koliko može, koliko misli da može, to se kaže spasiti svoju dušu, pa ko će bolje širokom polje, ali svako pomalo, pa može i nešto uraditi. Samo jedna stvar oko udžbenika. Dakle, mi ima opet milion stvari se dešavaju ispod žita, ispod radara. Prosto niko od nas ne stiže, čak i ja, kome je to posao i dosta širok zahvat imam, mnogo toga prolaze, a da ne govorimo o ljudima koji pošteno rade svoj neki posao i jednom sve to ide. Dakle, sve sa strane prolazi. Mnogo toga ima što vremenom ide, ne valja, ali je ključ da što više, zato služe dobro i društvene mreže i portali i različite stvari, da svako od nas koristi da ukazuje na ono što ne valja. Recimo, imate sistem, kad smo pomenuli obrazovanje, to je opet, evo već dve decenije jedne naopake politike. U Srbiji danas domaće izdavačke kuće kontrolišu, ispravite me ako grešim, između 10 i 20% tržišta udžbenika. Između 80 i 90% tržišta udžbenika u Srbiji, dakle, pišu i objavljuju udžbenike, pa ovo ne treba da vas iznenađuje, slovenačka i hrvatska firma. Dakle, pre svega Slovena, odnosno nemačka firma koja radi preko Slovenije, Klet, koja preko Freske, Logosa i tako dalje drži bar 80%, a tih 10% drži Biggs, koji je između ostalog i školska knjiga hrvatske koje su uzeli i tako dalje. E sad, zamislite vi hrvatsku državu u kojoj srpske firme drže 80-90% tržišta udžbenika i uče decu tamo ovakve stvari. Dakle, to je jedna od tih stvari koje nisu normalne. Onda mi se žalimo zašto nam je ovo što je rekao kolega, zašto je nama obrazovanje još uvek zahtevnije i kvalitetnije nego što su ga oni zamislili da ga reformišu, pa zbog Leta. Zašto? Zato što moje dete koje je peti razred kad ide ujutru, znači ono, hoće da mu prevagne ovo pozadi, jer šta rade? Mislim, tu isto jeziva stvar preko korupcije. Dakle, kad smo mi išli u školu, imao si udžbenik i svesno. Danas iz matematike on ima udžbenik, radnu svesku, vežbanku, ima bar četiri nečega. Dakle, i u petom razredu on bukvalno, merili smo, ja mislim da je 7 kila težak ranac. I sve više dece vuče to i tako dalje. To je sve nenormalno. Dakle, kao što recimo ovaj zakon o rodnoj ravnopravnosti, ovde je detaljno objasnio kolega Viktor Rado, pa sam uključio zbog toga ovde ovu celu priču, nije prošao 2017. ne zbog toga što je nenormalan, ne zbog toga što je protiv ustava, pazite, kategorija roda ne postoji. Šta je rod? Ja ne znam, zna neko da objasni razliku između roda i pola od vas? Biste mogli, ili ja da vam kažem, ako slobodno. Dakle, šta je ideja? Nekad smo, da izvinite, znali kad se dete rodi, da li je muško ili žensko. Danas imamo ideologiju, takozvanu gender, odnosno rod ideologiju, koja kaže ne, to što vi dobijete od prirode ili Boga nema veze. Vi tek onda birate da li ćete biti muško ili žensko. Ili najbolje da birate da malo budete muško, malo žensko, malo promenite po mešalice. Bir ideologija, dakle, koja je danas ideal, upravo to kaže i zahteva da vi imate identitete koje fluktuiraju, menjaju se, a ne da imate stalne identitete. Dakle, to je nenormalan jedan zakon, potpuno uvodi jednu kategoriju roda koja ne postoji nigde. Međutim, on nije prošao ne zbog toga, nego je prošao zbog jedne njihove strateške greške, gde su oni stavili da svaka firma koja ima 50% zaposlenih i više, mora da uvede posebno delo, posebni budžet i da, kako se kaže, dženderiše, odnosno da rodno uravnoteži zaposlenih. I da bi svaka firma morala da radi, znači imala troškove za posebno telo, poseban budžet, i da sud mora da radi 50% muškaraca i 50% žena. I onda kad su videli to firme, uključujući ove strane investitore, oni su reagovali kod vrha vlasti i zaustavili donošenje zakona. Tako da ista priča ovde, da zahvaljujući tom koruptivnom elementu Kleta koji gleda što više knjiga ubaci u naš školski sistem,
Bože me prosti, i dalje naša deca uče mnogo više nego što je predviđeno. To sam samo htela da kažem, ali to nije način kako stvari treba da funkcionišu, kako treba da se rešava. Priči, znači, pomenjali ste nasilno oduzimanje dece i u svemu tome prisilno ili, da kažem, obaveznu vakcinaciju. Znam da ste bili, da kažem, ovaj, aktivni, pratio sam, znači, sa Jovanom Stojković, koja je inače Negotinka, pa da li biste sve to mogli nekako da objedinite ovaj, vezano za ovu priču o porodici, zadiranje u porodicu i, da kažem, to kao protivpravnu meru koja se primeni. Pa. Ajde ovako, vrlo precizno. Dakle, što se, koliko mogu, pitanje vakcinacije je izuzetno sporno. Dakle, u smislu, ima čitav niz stvari, nemam vremena detaljno da ga razlažem, zbog čega ja lično, pošto pokrivam kao što vidite na dve strane oblasti, rekao sam mojim ljudima, ja time ne mogu da se bavim, jer ne znam o tome dovoljno. Dakle, pratio sam te debate u Americi, ovaj, i u autizmu i tako dalje, ja time ne mogu. Međutim, prihvatio sam od udruženja žena koje imaju autističnu decu i koje imaju opravdano, znači to nisu Karleoša i ove ostale ludaci, nego žene koje zaista smatruju da njihova deca, koja su rođena zdrava, da su posle primanja MMR-a ostala autistična i nemaju. I one su organizovali neko protesta i ono što bi ja vrlo precizno rekao šta je mogu da uradim i šta želim, to je da održim pravo tih žena da se ispita i da dobiju odgovor da li su zaista te vakcine odgovorne ili nisu. Ja to ne znam. Moram da se ograničim, to je prvo kontroverzno pitanje, ne samo kod nas i tako dalje. Ono što ja mogu, ne bavim se time, ali sam želeo da podržim pre svega ono što čuveni naš, možda najbolji pedijatar, ovaj, Branislav Nestorović govori, kaže, ja nisam protiv vakcina, ja sam protiv nesigurnih vakcina. Najveći problem s vakcinama u Srbiji je to što su domaći sisteme vakcinacije, kao što je Torlak, Batut i tako dalje, devastirani i što je umesto da država troši pare mogla da ulazi da obnovi to i da mi imamo naše sigurne vakcine od sigurnih substanci, a ne od koje čega što su uvozi iz Indije, Kine i tako dalje. Umesto toga danas smo kolonija gde Novart može da ubacuje šta god hoće, a da mi nemamo ozbiljnu kontrolu i sumnjam na ozbiljnu korupciju. U tom smislu. Da ostavim naš po strani, naravno, apsolutno sam protiv zakona o mandatnoj vakcinaciji na način na koji je propisano i posle drugog svetskog rata. Zašto? Zato što nacisti upravo preko vakcina maltretirali ljude, ubijali i tako dalje. I posle toga je postavljena osnova da ne možete da vakcinišete ljude suprotno, znači bilo kako invazivnu substancu. Kod nas je kao, mislim, vrlo su složene stvari. S druge strane, apsolutno se slažem da u stvarima gde se pojave epidemije država mora da reaguje, ali ne na nasilan način, ucenjujući ljude da im uzme decu i ostale stvari. Dakle, apsolutno sam protiv toga kako je to, i sećate se, donet je zakon po hitnoj raspravi, opet bez javne raspravi, i način na koji se to tretira u javnosti, vi vidite da tu nisam baš čista posla. Kogod pita elementarna stvar, odmah ga navodi na zub, budalom, idiotom i tako dalje. U Italiji, na primer, Salvini ostvario veliki rezultat pre prošle godine na izborima, jer jedno pitanje je bila borba protiv mandatorne vakcinacije. Vakcinacija je veoma pipava stvar, dakle, vakcine, jer vi možete preko toga da ljudima ubacujete bilo šta, recimo, ne znam, hipotetički, poput ovaj Bila Gatesa, koji se takođe zalaže, a to je duga priča, njegov otac još radio za IBM i slične stvari. Dakle, ono što ja, zašto se zalaže kada je vakcinacija u pitanju, to je maksimalni suverenitet države, da kontroliše šta se unosi, koje substance i obnova domaćih sistema vakcinacije, pre svega vakcina koje bismo mi mogli da kontrolišemo od kvalitetnih substanci. Užasno se bojim situaciju koju ćemo mi samo unositi, uvoziti vakcinacije. Bez... Ja sam imao to kad smo četko trebali pre, koliko to je, 5-6 godina kad je primao, znači ne MMR i ono kasnije, nego kad je one elementarne, mislim, jedna od onih prvih vakcina koje se daju, oni nisu imali u Domu zdravlja na Novom Beogradu, smo mi morali ličnim vezama da jurimo, da to nekako držimo u ovom, kako se zove, frižideru, a onda posle da nosimo, da daju, tako, prosto nismo videli da taj proces na koji smo mi bili osuđeni nije normalan. Znači, normalno je bilo da država
potpuno kontroliše vakcinu i da bude garant toga da će ona biti čista, jasna i tako dalje. To je ukratko da ne širimo priču, ali potencijal zloupotrebe sistema vakcinacije za razne stvari u svetu je ogroman i u Africi se to nažalost najviše vidi. Pomenuo Jasno Popović iz Despotovca, biblioteke Despotovca, koja je zaista pokrenula to pitanje, jedna divna žena, entuzijasta tamo, zaista, bili smo Milo Radija u Despotovcu, bili nikad malo do rijeka, i daj se veoma lepo rade, ona je veliki entuzijasta, ali ovo je nevjerovatno, ja sam mislim da je zapanjen ovih dana, da je od jedne rečenice, Martina, od nekoliko tih pitanja, oko uzbenika, znači oko danka u krvi, ovo, znači, ne to bilo kao pozitivno, da to sad ispada, da to bilo normalno, da njima bilo lepo što su deca otimala, što su morali da prelađu u islam, što su batetirana, užas, znamo šta je danak u krvi, da je to kao nešto lepo, pozitivno u uzbenicima, tim uzbenicima koji govorim, znam i u izdavačima, znam sve to, koji se kako. Međutim, neverovatno je koliko je to sad usijano, Facebook se usio, društvene mreže. A onda su u nevolju došli istoričari. Od nekih koji nisam očekivao da će doći u problem, jer pitanje je krucijalno, vrlo bitno. I mi je žao što se tu našu nevolju malo i Dejan Ristić, koga ja poznajem i uvažavam u nekim stvarima, ali vidim da se izblokovao posle te njene reakcije. On pokušao malo ekonomistički, malo da odbrani autorke, da me ne tuže, autorke uzbenika. I onda je on kao pokušao to nešto da opravda i onda na njega su jurili, on ima dosta autoriteta, to nije mu trebalo, on ga rado pokušao malo da zaštiti, a zna da su i dobri prijatelji i da je skoro bio gostio u Despotovcu, znači ti moralno pitanje je moralno, ona je moralno žena reagovala, bez obzira, i na istoričar, neko oni brane sad to ako mogu, i tako da. Znači, napropo toga, pitanje moje, u stvari, je šta se događa, kako objašnjavate, pošto sam lično upoznat sa problemom, sa progonom, velikim pritiskom na Vladimira Dimitrijevića, koji je i moj prijatelj dugogodišnji, i nevjerovatan pritisak, on je doktor knjige nauka, predaje u gimnaziju u Čačku, znate sigurno o kome se radi, ali ovo je nevjerovatan pritisak, oni nisu mogli da izdrže njegov kapacitet, njegov veliku borbu misiju, i sad je ukolno pretredno, tužbama, on je tužen upravo zbog, da kažem, kao u antičkom vremenu Sokratom, dakle, tužen je zbog paljenja omladine, samo zato što štiti omladinu i učenike i sve ovo, štiti i demokratski zakon. On je nemao nikakav osnov, ali je ogroman pritisak na tog čoveka. I onda sad se vodi peticija, pokrenuo su peticiju istaknuti intelektualci sebe i javni ličnosti. Moja malenkoć, ja sam ispredan potpisnik kao, pažem ovdje otvoreno, potpisnik kao ina koju možete se vidjeti, te peticije, i sad vidjet ćemo šta će se događati, ali me zanima šta vi mislite o tom pritisku, to je ipak teža pritisak na vladu. Pa evo, malo pred sam pomenuo, dakle, nakon te kampanje gde smo je svi zajedno radili 2017. godine, gospođa Janković radi svoje posao, što bi rekli, ali po onome što ja znam i kako je sistem ovde, neke zapadne centri moći, pre svega ambasade, nekih velikih zemalja, delegacije Evropske komisije, su centri moći koji su ozbiljno, pa i ovi koji su bili zainteresovani na tom progovoru, oni koji stoje faktički iza celog ovog sistema progovora. E pa ste ogromna količina novca sa toga. Ovo su stvari, ovo što mi je radimo, ja ne želim diskutovati na koji način da mi neke mučenice šta veće. To je prosto kao i uvek u svaka vremena svaki čovjek bira. Bira ovo ili ono i snosi posledice onoga što radi. Dakle, recimo, ova cijela priča oko surogacije, ovo čisto jednu stvar da vidite šta je sve u pitanju. Postoje ideološke ideje, postoje ciljevi, da se neki politički ciljevi ide, a postoje ono što je biznis, ozbiljna recimo. Priča o surogaciji, surogat materinstva, dakle, koja je vrlo specifična, ovdje imam 27 posebno određena tu. Znate, najveći broj ljudi zna, ali ajde da objasnim. Dakle, radi se o tome
da u određenoj situaciji, umesto da žena nosi dete, dakle, uzme se njena jajna ćelija i oplodi se, sad tu ima kombinacija, može jajna, može i od nekog drugog, kao donirana jajna ćelija, može spermatozoid od muškarca, može i od ovoga, hipotetički ima situaciju koja može šest potencijalnih osoba da bude neka vrsta roditelja i tako dalje, i onda se stavi kod druge žene, gde, pazite, ima raznih kombinacija. Nedavno imali smo slučaj da, recimo, majka od žene koja je preminjala je dobila pravo od suda da iznese na rodi svoju unuku, znači genetski od jajne ćelije svoje ćerke koja je umrla, da ona rodi svoju unuku. Pa brat, sestra za brata homoseksualca koji je u braku sa drugim, i tako dalje. Dakle, međutim, poenta je ono na što sam htio da ukažem, da u jednom tom procesu, dakle, se okrene od 50 do 100.000 evra ili dolara, na primjer u Americi, a ima kod nas, recimo, na Balkanu jedna država je prvo uvela nedavno, pre par godina, punu komercijalnu surogaciju, Albanija, gde imate sad nekoliko, kad uzmete da, nekoliko agencija koje vam nude ceo paket, da za od 35 do 45.000 evra košta, dođete, angažujete ženu koja će tamo da iznese, preozmite dete, nosite i tako dalje. Dakle, radi se ogromna količina biznisa, velikog novca koji se okreće, i to je, recimo, za uvođenje surogacije u Srbiju strahoviti lobi i pritisak. Dakle, svi mi koji smo uključeni u ovu priču, uključujući i gospodina Dimitrijevića, znamo s kim imamo posao, sa vrlo moćnim, što bi rekao, kako se zaše, pošto u prizemnosti ovde sa silama ne meduju, kako reče Rasko Petrović, da se malo našali, međutim, ugrožavati finansijski interesi i tako dalje. Međutim, mi ne možemo dugo da radimo. Svako od nas će da radi ono što mora da radi, dok može, po cenu koju može da plati. Međutim, ajde kažemo, nije ova država toliko baš ni okupirana do kraja. Ova bitka, kad govorimo o ratu za porodicu, to nije fizički rat, Bogu hvala, još uvek, ali on se vodi na svakom. Ja ga vodim u svojoj porodici. Ja i žena svakog dana se borimo da se odbranimo svoju decu od društvenih mreža, od igrica, od popularne kulture, od izazova koje imaju u školi, od milion stvara. Danas je mnogo teže vaspitavati decu nego pre 20 ili 30 godina. Svi to znamo, da. Ima mnogo više stvari koje možemo vam ponuditi, ali da često to, recimo, kao sa igricama i telefonima, postaje strašan problem, od toga ih treba zaštititi. Dakle, svakodnevno mi u svom okruženju i sa sobom vodimo te ratove, a vodimo ih i protiv vrlo jasnih udruženja ili interesa koji žele da nas spreče u tom i da nas kazne za primer, da nas kazne i finansijski na svaki drugi način. Poenta se ove priče, koliko ćemo mi biti snažni da ga podržimo, svakog od nas koji bude optužen i tako dalje, i s druge strane koliko ima još uvek normalnih ljudi, a ima ih u svim nivoima, od policije, preko tužilaštva, pravosuđa, ne znam, medija, svih onih prostora gde postoje kao i uvek dobri i loši ljudi. I naša je borba da sto više boljih ljudi ohrabrimo, da se bore za ono što veruje i da solidarno pomožu jedni drugi. Da zaključim to, dakle, totalitarna društva i diktature uvek počivaju na potpunoj atomizaciji. Dakle, kad ljude uplašite, ostavite ih sami, onda su oni najlakši za upravljanje i postoji ono što se naziva biomasa. Kad su ljudi povezani, bilo to u porodici, u parohiji, na radnom mestu, u sindikatu, kad se pojave kao subjekat koji nešto brani, kao u ovom slučaju majki pre svega, ali i roditelja na Viber grupama koji su htjeli da odbrane svoju decu od ovih obrazovnih paketa, vi imate jedan, i to je ono što onda natera ministra da izađe posle tri dana i da kaže, dobro, evo ja ću da promenim, jer političari najviše reaguju na pritisak medija. Kad vidite ozbiljno pokrenutu kampanju i kad vidite da to već pravi problem u javnosti, onda oni po pravilu pokušavaju da oni izađu i da kažu, ali ja sam odgovoran za to, ja vas podržavam i rešujem nešto odlično, samo završite posao. Ono bjeli rob. Mi znamo svi da naša deca, odnosno bebe u porodičnom mjestu,
pod izgovorom da su umrla, pa se posle nađu posle 15-20 godina, pa na onda atak je na djeco čisto teroristički upadi u porodice, biološke porodice, i otimaju od roditelja djeca, pod izgovorom da nisu sposobni da ih paze, da nemaju predstava, da su ih udarili, da im je nečito u kući, tako da je. Pa se oni daju hraniteljskim porodicama, jedno je drugo, treće, da se izgubi trag po djeci. I onda, na kraju sve to se svodi svi, mi ovdje vjerovatno znamo za barem po jedan takav slučaj, jednu takvu porodicu koja je to doživjela. I je moje pitanje da li postoji u ovoj zemlji neka organizovana grupa ljudi ili organizacija koja se bavi time, koja bi ukazala na to i koja bi se borila protiv toga. Ja znam da državni organi, da državi ne potrebno nešto, ali me zanima da nam mi nešto oko toga kažem, jer ja mislim da je to jedan od najbrutalnijih napada na porodicu danas korona. To nije od juče, to je odavno korona kradje, ali mislim da je sad došlo zaista do izražaja. I imamo neke primjere nekih zaista isteknuti ljudi našoj zemlji koji imate brutalno otete od dijete iz svoje kuće, državna organa uradi uvećanje socijalistu. E, sad, evo, ja sve moje pitanje, ima li nešto oko toga da nam kažete? Sigurno ste vi upućeni od nas, mi. To je jedna, apsolutno ste u pravu i sve ovo što ja radim jeste da smanjimo broj toga i da probamo da sprečimo ili da ideal bi bio da se zaustavi ta vrsta otimanja ili uzimanja dece tamo gde tome nema mesta. Pazite, ne smemo isključiti, u svakom društvu postoji, uvek je postojala neka vrsta patologije i porodične patologije. Postoje, nažalost, i takvi slučajevi gde imate i incesta i razne vrste druge bolesti, ali apsolutno. Znači, u tom smislu to čovjek ne može. S druge strane, ono što je problem je da od tih pojedinačnih slučajeva kakvih je uvek bilo, danas se pravi ideologija da je maltene sve ovo što sam rekao, da je porodični dom po definiciji zao, i onda prošle godine, ili ne, u januaru, kad smo imali ovu tribinu poslednju u Beogradu, Zoran Milovoj Stanković i ja smo govorili, tad je Zoran koji to prati pomenuo da po poslednjim statistikama u Srbiji se dnevno oduzme po troje dece iz porodice. Dakle, što je negde na nivou 1000 dece u Srbiji u kojoj se godišnje rađa oko 60.000, pa nije baš mali broj. I nije baš da je svud uvek bilo za oduzimanje dece. Postoje razne druge vrste strašnih problema kod nas, recimo. Mi smo vodeća država u Evropi po broju slučajeva u kojima se deca dodeljuju samo jednom roditelju čitoj majici. Dakle, čak u Švedskoj, na primjer, imate taj trend da ide ono što zove shared custody ili podijeljeno starateljstvo u slučaju razvoda, da, ne znam, nedjelju dana budu sa ocem, sa majkom i tako dalje. Kod nas, apsolutno, to možete provjeriti u statistikama, sva se deca dodeljuju majci, osim u slučaju kad ona nije osuđivana, narkoman ili neka teška vrsta patologije. A zaista, ono, očevi su ovde dosta ozbiljno na udara, slično kao i u američkim državama, pri čemu imate preko 2/3 sudija u Srbiji su žene i to se stalno povećava. E sad, tu niko ne govori o diskriminaciji muškaraca i u sudstvu i u takvom načinu presuđivanja. I mnoge druge stvari. Ja se vratim na ovo, na pitanje oduzimanja dece. Dakle, zaista treba voditi borbu i pomoći. Bilo je nekoliko slučaja koji su medija došli, da recimo nedavno ona Zvezdara i ona porodica gde moj prijatelj advokat Ljubičanović vodio spor za njih, gde je njima dete oduzeto zbog lošeg ekonomskog stanja u kome su žive. Pazite paradoks, dakle, dete se uzme iz takve porodice, dakle, i onda se da u hraniteljsku porodicu, koju se onda da, kako beše, preko 30.000 dinara. Znači, umesto, što njima nisu dali 30.000 dinara, dete raste u boljim uslovima sa svojom ocem i majkom. Jer dokazano, to čovjek zna slučaj, nije bilo nikakve druge vrste ni zanemirivanja, ni maltretiranja, prosto ljudi nisu imali od čega da žive. Dakle, to je jedna vrsta nenormalnih paradoksa. To je novi biznis. To je jedna strašna stvar. A druga stvar je ovo što je unazad bilo, ja zaista ne znam, danas nisam čuo, mislim da je malo ipak podignut nivo praćenja ovog uzimanja dece na porođaju. Ne znam za slučaje danas, zaista tu ne moguće da ste vi čuli, mislim da je to u svakom slučaju mnogo manje nego što je bilo 70. godine i 80. kad je očigledno
da je to rađeno i uz neku vrstu saznanja ili podrška nekih delova države ili države ili pada države ili administracije, jer u komunističkoj Jugoslaviji je teško da je to moglo bez toga. Ja se bojim da je to bio organizovan paradržavni ili državni biznis i da zbog toga i danas imamo problema da se istraže, da su ljudi verovatno živi i tako dalje. Kao što recimo to je bio biznis i u Španiji, u Latinskoj Americi isto, gde je stotine dece oduzimane iz politički nekorektnih porodica i davane u neke usvojiteljske porodice, pa i dan danas u recimo Argentini i Brazilu, znači pokušavaju to da rastepljaju. Ali mislim da je bez obzira na svete, koliko god to zalazimo u neka pitanja bezbednosti, jedan strahovit greh koji prema tim ljudima država vuče dubinski greh na sebi dok to ne ispravi. Na ovaj ili način. Postoje organizovane grupe, znam da je pre par godina bio intervju jednog gospodina kod Slobe Erića u Geopolitici, znam da i nedavno je bila neka rasprava da postoji čak neka presuda Evropskog suda za ljudska prava po kojoj je država dužna da te ljude i obešteti, jer očigledno postoje dokazani slučajevi, to više nije. Čak mislim da postoji država da je prihvatila, priznala, dakle, odgovornost unazad, ali da se taj, kao i u mnogo čemu, slučaj samo pomera, odgađa i čeka da zastari, da neki ljudi umru i tako dalje. Ja se apsolutno slažem s vama da je greh na ovoj državi dok se to ne reši, da se ti ljudi obetne, jer mislim, ne postoji veća tragedija i veći zločin koji možete da uradite nego da roditelji motnete dete na porođaju i da oni misle da je ono ceo život mrtvo, a da zapravo ono raste ne znajući svoje rođenje. I već ovde vi imate materijala da za početak pratite i da svoju okolinu ovde redovno obaveštavate o tim stvarima. Poenta svega ovoga što ja radim danas i ova ekipa ljudi je da što veći broj ljudi sazna o tome. Znači, ovo je već, vidim da jako detaljno pratite, znači, od Barnevena do ovoga što se kod nas dešava, pišite, reagujte u svojoj okolini, neki to objave, kao što smo videli na internetu, do, ne znam, e-mailova, verujte mi sve to, portala na koje ćete postati, nema mnogo ljudi koji toliko detaljno i obavešteno informisano prate. Imate konačno ove portale koji su i u Smederu, u Beogradu, Stanje stvari, Standard, gde ljudi čitaju to. Danas je, verujte mi, nima tekstova koje čita desetine hiljade ljudi. Nije mala stvar. Znači, ajde probam samo da odgovorim na neke od ovih stvari. Ajde krenemo od ove poslednje od Barnevena. I generalno da vratim na ono zašto su ove stvari problemi, zašto je tendencija problematična. Ovo je jako bitna stvar. To koristim već u nekoliko knjiga na kraju da procrcam argument koji je sledeći. Dakle, jedan veliki filozof poljski Leszek Kołakowski u svojoj poslednjoj knjizi koja se zove Modernost na ispitu, recimo tako, 1991. godine, je ukazao na jednu vrlo opasnu stvar, to je bilo pre skoro 30 godina, da u ovo moderno doba svi oni klasični tabuji su pod udarom i sistematski se ruše. To je ovo od čega sam počeo, stalno prekoračenje granice. I on je ukazao da su ostalo još dva tabua, jedan je incest, a drugi je pedofilija. I ako pogledate šta se danas dešava, dakle, od televizijskih serija, recimo, pretpostavljam su mlađi ljudi gledali ovu Igru prestola, koju je univerzalni fenomen, gde vi u prvoj, to je najgledanija serija, verovatno svih vremena, tako da, vi u prvoj epizodi imate brata i sestru, što bi rekli, polnu činu, koji imaju troje dece, i onda kroz citavu seriju je to jedan od glavnih zakleta da bi na kraju, uprko svom njenom zlu, brat se vratio i onako ko Romeo i Julije. To su, dakle, sve sistemi pripreme, a uveliko se od Nemačke pa nadalje vode javne rasprave, gde popularna kultura ide, ima još niz drugih serija, u kojima treba da nas pripreme da se dekriminalizuje incest. Da, dakle, između brata i sestre koji nisu znali, to bude normalno, i tako dalje, i tako dalje. Pedofilija već uveliko, dakle, kao što znate, u Holandiji postoji politička partija već 10 godina, koja se zalaže za spuštanje konsensualnog pristanka na seksualni odnos na ispod 12 godina, a u Americi se zove, ukucajte, pošto googlujete, nešto što se zove NAMBLA,
North American Man Boy Love Association, dakle jedna vrlo uticajna nevladina organizacija koja je dobro ono količina nevca, koja se zalaže, kao što ime kaže, za ljubav između čoveka i dečaka. I dakle, jedna od stvari za koju se ono zalažu je spuštanje na 10 godina, da izvinite da muškarac od 30-40 godina može sa dečakom od 10 godina da ima normalne odnose i tako da. I to je nešto što je legitimisano u javnoj sferi. Znači, ne nešto što bi prva reakcija bila je to bolesnik, da ga treba staviti u zatvor i zabraniti. Tamo je to uticaj na nevladinu organizacija koja ima slobodu govora da zagovara takve stvari. Dakle, mi se upravo krećemo u tom pravcu, ta civilizacija i moj, ajde kažem, sveti zadatak da to nogama i rukama ovako se borimo i da čuvamo svaku godinu normalnosti koju očuvamo da nam to što manje ulazi, mi smo već uradili veliki posao. Iako se vama to ne čini, to je ova druga stvar, da mi ne radimo posao, radimo ga najbolje što možemo. Zato što ovo na što ste vi ukazali, tu mi dozvolite da se ne služim sa vama oko sistema strukovnog organizovanja naspram nekih velikih pokreta. Ja od malo pre smo pričali od 1991. godine kad sam počeo da studiram, protestuo sam 1991. pa 1995. i 1996. pa 2000. bio tamo da bi uvideo da sam 2000. godine protestuo da nam dovedu nešto još gore od onoga što je bilo pre toga. Pa sad da vam ne pričam koliko. Ceo život protestujem i nadao sam se da će neke političke partije ili ne znam, neki lideri nešto reše. Već na 48 godina dovoljno sam prošao, vidio sam do njih, nikakvi koristi videli nismo. I da društvo, ono što bih Kuko rekao, branimo mi, roditelji, neki intelektualci, kakvi god da su koji malo, koliko mogu, osvetljuju narod i pre svega sami ljudi na terenu. Bili ono sveštenici, vodoinstalateri, profesori i tako dalje. Dakle, da je to jedna masa društvena ljudi koji znaju šta brane i da je to najviše što ja mogu da uradim. Znači, radio sam sa političkim partijama, više sam uradio van toga, i u vladi sam najmanje uradio, da sam bio, da vam ne pričam to, više sam uradio van toga u onom. Ako neko drugi može, treba ga podržati apsolutno, ali hoću vam kažem, ne ocenjujte strukovne organizacije. Mnogo više se postigne tako što protestuju ljudi, taksisti ili ovi i oni, kad su organizovani oko određenih konkretnih stvari, nego političke partije koje su, da izvinete, kod nas potpuno dezavuisane. Da li će se promeniti nešto za 5 godina, pa ljudi ponovo verovati u neke političke partije, bile one, ove ili one, danas ljudi njima ne veruju i slabo koje od njih može nešto da postigne. I što se tiče centara za socijalni rad, evo tu ću da završim, to je, i ovde pišem, to je rak rana našeg društva. Ja otvoreno kažem, u svo dužno poštovanje ima tu još uvek dobrih ljudi, nažalost ideologija kod su njih glavih šaltovali, a i ozbiljan strah od očuvanja posla su uradili to da su oni rak rana našeg društva, jer sistematski rade na razaranju porodice. Dakle, a oni su najosetljiviji delatnik na terenu, i sad ću vam reći da neke ljude koji rade tamo, nakon ovih slučaja koji su dešavali u Beogradu, one par ubistava, sećate se, i tako dalje, gde su oni ove jedva neki od njih glavu izvukli zbog toga, znači oni danas apsolutno ne razmišljaju. Po prvoj prijavi odmah reaguju onako kako se očekuje od ovih centara moće da reaguju. Dakle, jer on neće sutra ni policajac, ni ove iz centra socijalne rade rizikuje više da on izgubi platu bilo šta. Ja od mene traže da delujem, delujem. Ja treba da rasturim porodicu, rasturam porodicu i to je to. Dakle, napravio se sistem u kome oni deluju suprotno interesima ovog društva. Vi ste reći, pa čekajte, to je kukaviču, pa ne znam, znaju da rade stvari koje nisu. Tako je, neki od njih se pobune, neki promene posao, neki gledaju da malo koliko mogu prođu, ali je problem sistem vrednosti koji tera sve njih da rade suprotno onome što bi trebalo da im bude posao. Ima ih koliko god hoćete svih ovih stvari o kojima bi mogli da pričamo, verujte mi da ovakve stvari i sve to što se uradi i sve protiv čega se ljudi pobune još uvek ima veliki uticaj i u situaciji kad celo društvo ide ovako, a ide i celo svet okolo, sve gde možete neku normalnost da sačuvate nije mala stvar uopšte i svako dete koje sačuvate u porodici s roditeljima da ne bude oduzeto nije mala stvar.
Ja bi isto volio da dođem u mogućnosti da mogu da verujem, s mojih 48 godina nažalost teško da mogu da verujem da može nešto da se napravi mnogo bolje, jer živim u svetu koji je takav da sve vuče na dno. Samo mogu da se nadam da će jednog dana biti bolje. Direktor ste instituta za evropske studije, mi smo malo znam da vi mnogo putujete, često sam baš u Evropi, zapadnoj Evropi, tako. Nekako je stvorena slika u Srbiji da sve počeo od koncepta ljudskih prava i svega tog negativnog LGBT i sve osnovo, da nam to dolazi nešto iz Evropske unije, sa zapada, da se nameće i da će to, da to moramo da prihvatimo. Da li je to baš tako, da tako kažem. Ja u Evropi, u Evropskoj uniji, i tih nekih konzervativnih, ali pozitivno konzervativnih, zdravih nekih snaga koje, ono, možda se reći da nije baš sve izgubljeno, da tako kažem. Pitam, jer mi smo isto bili, stranica smo kao biblioteka, u Negotinu, član EUTEKA mreže, to je Evropska unija, vaše biblioteke, gde smo dobili neku opremu i neku literaturu u Evropskoj uniji, da to sve nije baš tako i da nam neće odmah uzeti rakiju ili nešto, neće moći da je prodajemo. Ima tu i raznih onih mitova koje nam se serviraju, namjerno, nenamjerno, smišljeno, nešto se jedno o Evropskoj uniji, da, nije sve dobro, ali nije sve ni tako loše. Naravno, sama priča evropske integracije na opet jedno područje vrlo zanimljivo i sve što se dešavalo od 46. 7. 8. kad su tu uniju pre svega i pravili verujući konzervativni ljudi. Dakle, od Roberta Šumana, taj osim ministra spoljnih poslova, ozbiljno verujućih rimokatolika koji, ja mislim, se danas nalazi u procesu beatifikacije kod crkve preko Degasterija, Konrad Adenauer i tako dalje. Dakle, što je vrlo zanimljivo, sve ozbiljnih verujućih rimokatolika koji su tokom Drugog svetskog rata bili direktno suprotstavljeni nacistima i bili progonjeni. Ono što ljudi često zaboravljaju, navikli smo na te partizanske mitove da je crkva podržavala nacizam, to nije tačno. Tamo su ljudi ozbiljno se borili protiv toga. Dakle, i u Americi isto, sudije se zaklinju na Bibliji i pozivaju se na to. Zamislite da danas ministar pravde i sudije se zaklinju na Svetu sudu, da se pokrene ta inicijativa, kakav bi odio bio da je to zaklinju. Hoću da kažem da, dakle, prosto i sam proces evropskih integracija u početku i Vatikan igrao veliku ulogu, naravno, i tako dalje. Međutim, od 60. godina, recimo, počne da dominira ova levičarski pristup celoj toj ideologiji, pa su i same ideja ljudskih prava, nedavno smo o tome pisali, moj institut je objavio, da ste na hrvatskom smo objavili knjigu, evo da se pohvali, jednom celom kolegu iz Zagreba, koji se zove Ivan Čulo, i koji je radio doktorski rad izvanredan personalizam ljudske prava, odnosno kod nas se znao je personalizam i univerzalna deklaracija ljudskih prava, i čovjek pokazao, podsjetio da su samaritani, ozbiljno verujući ljudi, donosili univerzalnu deklaraciju ljudskih prava posle Drugog svjetskog rata, da bi štitili ljude elementarno od onoga što su nacisti radili. Dakle, to je bila osnovna ideja, pa recimo imate te članove, broj član 16, koji ovi ludaci u Americi pokušavaju da promene danas na silu, i član 18 univerzalne deklaracije, pogledajte, koji su strašno bitni. Član 16 univerzalne deklaracije, koji nažalost nijedna zapadna država više ne poštuje na pravi način, koji propisuje obavezu odbrane prirodne porodice. Dakle, su to pisali, kao što kažem, ozbiljni hrišćani, i član 18 koji je najviše ignorisan, koji garantuje verska prava za ljude u svetu, koji se danas masovno krši. Dakle, jedna od stvari koje može da se radi, koju ljudi rade i u Americi i u Evropi, jeste borba za povratak ovog izvornog značenja ljudskih prava. Znači, da to nisu ova levičarska, anarhistička ludovanja, nego da se zaista radi o prirodnim pravima ljudi na svoj život, na porodicu, na osobu, na vaspitanje dece. Pazite, mi po konvenciji o pravima deteta, roditelj ima primarno pravo na vaspitanje dece. Dakle, svi naši zakoni danas su u tom smislu uglavnom suprotni onome što je propisano. Druga stvar, takođe primer ovome što vi navodite, recimo pre 3 godine je Evropski parlament, dakle, koji je i ovakav i onakav doneo većinom glasova odluku o osudi surogacije i surogat materinstva u svakom obimu. Dakle, i kao kako se zove
u benevolentnom i u komercijalnom smislu. Zato što su pre svega verujući ljudi tamo i katolici, jer katolička crkva izrazi prost puno razloga protiv toga, dakle, kao što su i neke pravoslavne crkve, recimo, osnove socijalnog učenja Ruske pravoslavne crkve od 2000. koje su prevedene kod nas, imaju vrlo lep deo o ovim bioetičkim pitanjima, gde između ostalog se vrlo jasno postavlja odnos prema surogat materinstvu, jer se smatra to nije prirodni način rađenja deteta, nema tu prirodni odnos između majke i deteta i tako dalje. Dakle, u Evropi su oni uspeli na nivou Evropskog parlamenta da donesu odluku da to nije nešto što je prihvatljivo i zbog toga ta vrsta prakse ni u Nemačkoj, ni u Francuskoj, dakle, vrlo naprednim, kako što kaže zemljama, Austriji, ne može da prođe ni do dan danas. Dakle, u tom smislu prostor postoji ogroman, vi ste potpuno u pravu, postoje tendencije za ovo i za ono i posebno sada u Evropi u poslednje 2-3-4 godine od imigrantske krize na ovamo zaista se pobunio narod, pa recimo i zakon i o pokusu, nedavno sam pisao u Politici o tome, dugo su išli u pravu, kako oni kažu, pro choice, odnosno pro liberalizacije, danas od Poljske preko Španije, Rusije, pa čekaju se američkim državama, polako se vraća onaj, ajde kažem, po meni normalni diskurs koji govori o tome da se ne može abortus prilaziti kao načinu kontracepcije. Dakle, imate strašne priče, nedavno su bili previše podataka, ali evo završavam, ljudi iz jedne američke udruženja Hope Alive, da je živa nada koji rade sa ženama koje su po njima žrtve abortusa, dakle, prosto žene koje misle da je, nažalost, zbog nedovoljno obrazovanja ili popularne kulture, da kad god jel imate problem, treba, kako se to kaže, da odeš da se očistiš. I imali su slučajeve žena koje imaju preko 25 ili 30 abortusa, ista žena. Znači, ima strašnih stvari zaista, a da ne govorimo o tome da recimo mladim ženama niko ne objašnjava da zbog abortusa ili nećeg broja abortusa koje je kao mlade urade, kad budu htjele sa 35 godina da imaju decu, vrlo često ne mogu da imaju i tako dalje. Znači, kod nas se ovim stvarima dugo nije ni pričalo. Mislim da je velika stvar da se za početak pokrene debata. Da, recimo, ako neke stvari, ovde su feministkinje i ta vrsta ideologije izborile tu priču, jer vam kako reaguju, na svaki pomen uvođenja ne odmah zabrane ili bilo kakve, nego restriktivnije smišljenje odnosa gde bi se uvelo onove za savjetovanja, edukacije i tako. Ne, to je isključivo moja odluka, moje telo. Izvinite, ako ja i žena uđemo u seksualni odnos, u kome dobrovoljno nastane dete, dakle, meni nije jasno kako to da samo jedna strana odlučuje o tome.